od toga da zadnjih par godina čitav region jugoistočne Srbije se drži nekako zajedno u ovom postupku digitalne transformacije i celoj ovoj novoj eri industrijske revolucije. Što znači da na neki način regioni koji su, kao što je Niš, kao što je Kruševac, Pazar, Čačak, su u celom tom nekom tranzicionom procesu dosta toga izgubili jer je došlo i do odliva ljudskog kapitala, što je ispostavilo se nekako najbitnija činjenica koja nas je zadesila zadnjih 15 godina, do toga da smo došli do, kada je krenuo proces digitalne ere, da su regioni koji su imali naučno-istraživačke institute, imali jake strukture agencije koje su pružale podršku u toj transformaciji, dovele do toga da iskoriste taj kapacitet i da stvaraju nove tehnološko razvojne kompanije i nove proizvode. Mi smo tu nekako se osetili ceo taj deo južno od Beograda kao da smo bili izostavljeni iz celog tog procesa. Krenulo je od Niša, od izgradnje naučno-tehnološkog parka 2020. godine i koji, da kažem, nije u funkciji samo razvoja start-up inovacijnog ekosistema Niša, nego u funkciji čitavog regiona. Ono šta smo mi uspeli da uradimo i sa Kruševcem, i sa Pazarom, i sa Pirotom, i sa još 9 opština i gradova u ovom delu Srbije, jeste da se mi umrežimo i povežemo i danas smo upravo gosti regionalnog inovacijnog start-up centra u Kruševcu kao neko ko zajedno sa nama kroji ovu regionalnu priču koja je južno od Beograda i obuhvata centralnu Srbiju zajedno sa Čačkom. I upravo smo mi tu kao jedan od velikog nacionalnog konzorcijuma koji čini Evropski digitalni i inovacioni hub za veštačku inteligenciju, da kažem, program koji smo mi kreirali na nivou konzorcijuma, koji možete da vidite da je poprilično reprezentativan na nivou Srbije, jer ovo što ću ja vam predstaviti nije u kapacitetu samo naučno-tehnološkog parka, nego huba koji deluje na nivou čitave Republike Srbije, a ima kojim upravlja naučno-tehnološki park, a u kapacitetu ima Istraživačko-razvojni institut za veštačku inteligenciju Republike Srbije kao krovnu instituciju za razvoj i primjenu alata veštačke inteligencije u Republici Srbiji. Zatim Inovacioni centar Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji ima 17 laboratorija koje su na raspolaganju mikro, malim i srednjim preduzećima u procesu digitalne transformacije. Centar za digitalnu transformaciju Privredne komore Srbije kao ključna institucija čiju metodologiju dosta koristimo u ovom procesu. Dosta preduzeća je koristilo zadnjih 8 godina usluge CDT-a, jer negde oko 1000 preduzeća je prošlo proces digitalne transformacije kroz CDT i oni su nam jedan od ključnih partnera u ovom procesu. ICT kao pružilac podrške preduzećima u finansijskim analizama, konstrukcijama i pridobijanju sredstava i NTP Čačak kao neko ko pruža uslugu u zapadnom delu Srbije zajedno sa Mikroklasterom koji je pružalac usluga tehnološkog razvoja i plus svih ovih pridruženih partnera koji daju svoje usluge, svoje laboratorije mikro, malim i srednjim preduzećima. Ja sam preskočio 1, 2 ili 3 slajda. Pre svega da se vratimo na ovaj. Rekli su mi da ne koristimo više papir i olovku za registraciju, pa samo mogu da evidentiramo vas kao učesnike. Ako možete, molim da skenirate samo QR kod, dobit ćemo vaše osnovne podatke o šta ste s koje kompanije dolazite, da li smo vas imali za evidenciju, koliko ste saglasni da možemo da vam šaljamo neke informacije o javnom pozivu ili o budućim događajima koji budu kreirani.
vratim. Hvala vam. Da se vratim na tome, koje su ključne neke tehnologije koje mi imamo u kapacitetu. Znači, osnovni fokus jeste veštačka inteligencija i industrija 5.0, međutim, zahvaljujući mogućnosti korišćenja superkompjutera u data centru za naše korisnike usluga i računarstvo visokih performansi i cyber bezbednost, ali možete da vidite negde otprilike koji je to set laboratorijskih uslova i tehnologije koje pružaju naši partneri od robotike, obrade signala, internet stvari, elektronike, razvoj web, AI, proizvoda, aplikacije na dodir, virtualna stvarnost i tako dalje. Neću da ih nabrajam, prosto ovo nije ni konačna lista, ali u smislu tehnologija koje su u kapacitetu samog huba poprilično je velika lista. Kako u stvari hub funkcioniše i koje su to usluge koje se pružaju u okviru huba? Znači, vi sad imate ovaj javni poziv kroz koji ćemo proći. Javljate se na javni poziv, kroz javni poziv mi smo napravili jednu formu koja će omogućiti da vi faktički free of charge dobijete jednu od usluga. To smo namenski učinili da svako ko se prijavi dobije analizu digitalne zrelosti. To je alat koji se koristi u metodologiji Evropske komisije za procenu digitalne zrelosti vaših kompanija i na taj način postoji nekih 7 parametra na osnovu čega se meri digitalna zrelost svake kompanije, gde vi vidite u kom pravcu treba da se unapređuje poslovanje, na koji način i koji alat bi mogo da se koristi u procesu digitalne transformacije i faktički to je nešto što bukvalno dolazi samom prijavom i našom obradom, to jest unosom svih tih podataka u softversko rešenje. Kada dobijemo otprilike vaše prijave, gde očekujemo da minimum 20 preduzeća na nivou Srbije bude odabrano, sa njima ekspertski tim Centra za digitalnu transformaciju dolazi kod vas u preduzeće, razgovarate o procesima koji su unutar vaše kompanija i što se tiče poslovanja i što se tiče tehnologija, što se tiče ljudskih resursa, što se tiče finansija, što se tiče zelene agende. Znači nekih 7 segmenta koji tu postoje da se tačno proceni koliko ste vi spremni i ukoliko ste spremni za koju fazu ste dalje spremni što se tiče digitalne transformacije. Zatim, postoji negde za sada evidentiran 27-28 treninga koje su u kapacitetu S4AI huba. Dominantno su vezani za veštačku inteligenciju u različitim oblastima i kroz tu neku prvu fazu dolazi do procene vi ste spremni, ok, ajmo da radimo obuke. Radimo sa vama obuke. Ukoliko ste spremni znači, za tu fazu, radimo sa vama jednu jako bitnu i nešto što do sad nije bilo na tržištu Srbije, a to je usluga testiranja pre investiranja. To je Test Before Invest usluga koja jeste da ako identifikujemo tehnologiju kod vas u preduzeću za proces digitalne transformacije, obično se pravi ključna greška da dolazi do kupovine tehnologije pre nego što dođe do testiranja te tehnologije u vašim realnim uslovima. Znači, poenta jeste da mi tražimo najbolje tehnološko rešenje koje postoji na tržištu, recimo u saradnji sa Institutom za veštačku inteligenciju, koji radi simulaciju korišćenja tog rešenja u vašem poslovnom okruženju, sve dok ne dođemo do one faze da se kaže ok, ovo paše kod nas, može, primenjivo je ili ne funkcioniše, ajmo da tražimo drugog vendora da integrišemo to rešenje kroz naš sistem. Kažem, to je u suštini ključna razlika huba u odnosu recimo na evropsku mrežu preduzetništva gde se radi networking, gde se možda rade neke obuke. Ovde postoji ključno, idemo sa laboratorijom, idemo da vidimo primjenu tog
tehnološkog rešenja kod vas u kompaniji, da li to može da funkcioniše ili ne i ukoliko funkcioniše, vi možete da idete dalje u proces digitalne transformacije, to jest da kupite taj proizvod ako ste izabrali, ili ukoliko ne funkcioniše, da tražite novo rešenje ili da vas upućujem koje ću pokazati na usluge nekog drugog huba. Četvrta je obezbeđenje finansiranja, znači kroz ovaj proces prvi, kada dođe do procene poslovnog modela funkcionisanja vaše kompanije, dolazi faktički i do ulazne informacije za analizu poslovnog modela i obezbeđivanje finansija. Znači, nama je tu ključni partner ICT Hub i njihova ekspertiza koja omogućava preduzećima da se uradi reassessment poslovnog modela, da se sagledaju prilike za izvor finansiranja koji je u Srbiji i na nivou javnih poziva Evropske komisije, da se pruži tu podrška za obezbeđivanje tih sredstava, mentorska podrška u tom procesu. Znači, čitav jedan, da kažem, sistem gde vi dođete, kažete, ok, ajde probam da li sam za ovaj program, popunite prijavu, izvrši se analiza, pokaže se vi ste spremni da uđemo u proces, eksperti prođu sa vama duboku analizu vaših procesa. Ako ste podobni, idemo na obuku koja vam je neophodna da prođete proces digitalne transformacije. Neki 15 dana nakon završetka obuke ulazite u proces testiranja inovacija i paralelno se radi usluga obezbeđenja finansija. Ako ste gledali javni poziv, ovde sad stoji jedna stvar koja će pretrpjeti izmenu. Vidite odatle, pošto je jako svetlo zbog toga. Vidi se? Pa i može. Može ovo. Zahvaljujući nekim ovakvim događajima koje smo imali prethodnih 10 dana, mi smo čak i promenili nešto i danas sutra javni poziv će biti promenjen. Jer recimo u Pirotu i u Pazaru su nam dominantno bila prisutna mikropreduzeća koje imaju manje od 5 zaposlenih, a žele da koriste usluge našeg huba. I mi smo stavili kroz javni poziv da ima minimum 5 zaposlenih iz prostog razloga jer je bilo neophodno, kad pogledate kako ide dinamika realizacije, gde neko treba da radi sa finansijama, sa računovodstvom, sa tehnologom ako je proizvodni proces, sa vlasnikom ako je vlasnička struktura da je donosilac odluke, direktor i vlasnik, potrebno je malo više ljudi za taj proces, međutim, mi smo se odlučili da ukinemo ovaj deo, tako da kad pogledate javni poziv, bit će klasična nomenklatura po pravilniku od, ako gledamo mikro preduzeća, od 1 do 9, pa će posle u procesu trijaže već i klasifikacije same komisije da dođe do odabira onih koji mogu da isprate samu strukturu, ali neće biti ovaj limitirajući faktor da je minimum 5 zaposlenih. Ovo nije vlasništvo, podsjetimo i mi nam molite da na narednom izmenimo jer je u suštini kapital. Ovo je kapital u pitanju. Znači, mikro, mala i srednja preduzeća i ovo je jedna stvar koju smo mi uveli na insistiranje Evropske komisije kao jako bitnu ciljnu grupu na osnovu čega u suštini i funkcioniše čitav sistem Evropske unije, jesu mala preduzeća srednje tržišne kapitalizacije, kako ih oni zovu, to su small mid cap. I taj small mid cap su od 250 do 499 zaposlenih, znači oni ulaze u neku ciljnu grupu koja su i velika preduzeća, ali po našem metodološkom pristupu Republike Srbije. Znači, mi smo izabrali i oni mogu da budu isto korisnici naših usluga. Kako sam napomenuo, radi se procena digitalne zrelosti, na osnovu procene radi se sa ekspertima ekspertska analiza i radi se razvoj strategije gde se razvija mapa puta kako
ćete vi da prođete čitav taj proces digitalne transformacije i sprema se projektni zadatak za uslugu testiranja preinvestiranja. Izvolite. Samo prethodno što si proširao. Ove na bazi rezultati za 2024. Da. S tim što kažem, ovo je dole i dodatno. Ona nije po našoj regulativi. Da, ona nije naša regulativa, ovo je regulativa Evropske komisije. Ali veliki fokus, faktički oni u Evropi čitav program im je dominantno namenjen ovoj strukturi privrede od 250 do 500, to su nekako dominantna preduzeća koja mogu da ulaze makar po njihovim nekim kriterijima u proces digitalne transformacije s poprilično odmakle na nas. Znači, kako sam stao, dobije se izveštaj koji identifikuje potrebe za jačanje snage i veština, upućuju se na obuku, podršku pristupu finansiranja i testiranja inovacija pre investiranja. Priprema se na osnovu toga projektni zadatak za ovaj tehnološki deo, znači za uslugu testiranja pre investiranja. Ovaj alat procene digitalne zrelosti se radi pri samoj prijavi. Radi se 3 meseca nakon završetka vaše usluge da se vidi da li to što smo radili na neki način dovelo do poboljšanja. Radi se 18 meseci nakon pružanja usluge i radi se 3 godine nakon pružanja usluge. Što znači da vi se prijavite kod nas, nećete tek lako da se okačite kod nas jer ćemo pokušati da vam pomognemo na svaki mogući način da prođete ovaj put zajedno sa našim ekspertima. Otprilike neki dashboard koji dobijemo na sajtu Evropske komisije koji može da omogući da se tačno vidi gde ste vi svako preduzeće i u odnosu i na region i u odnosu zbirno kada imamo prijavljeni 50 kompanija u Srbiji pa zbirno desno po svim alatima, ali svako pojedinačno preduzeće u kom pravcu treba da se razvije. Prezentacija nam ide iz Canve i vidim da nam fali ceo taj jedan deo koji nam je u suštini tih 7 ovih alata u kojim se radi procena digitalne zrelosti. Ali kako sam napomenuo, šta se radi? Imamo uslugu gde se proceni da ste spremni za uvođenje digitalne tehnologije, gde se može kupiti rešenje, koji su troškovi, koraci u sprovođenju i kako finansirati uvođenje tehnologije. Mi to procenjujemo. Upućujemo vas na korišćenje različitih digitalnih veština, radimo procenu finansijskih kapaciteta za digitalnu transformaciju i kažemo da je osnovni element provodnih tehnologije su identifikovani, a i sad vidimo da to primenjeno može da funkcioniše kod nas. Upućujemo vas u laboratoriju, ako je AI, upućujemo vas u ICEF, ako je robotika, ako je mikroelektronika i tako dalje, upućujemo u inovacioni centar Elektrotehničkog fakulteta, vidimo da li funkcioniše ili ne, ok, funkcioniše i mi smo to otprilike na neki način završili naš deo, videlo se, može da funkcioniše, može da bude testirano kod vas, pružili smo finansijsku mogućnost da dođete do sredstava, izvršili smo obuku. Ako je ishod da mi nemamo taj kapacitet, nešto što je specifično jako, mi vas upućujemo na drugi neki evropski digitalni inovacioni hub, jer ova je mreža koja je mreža 150 otprilike hubova u celoj Evropi. Mi smo jedan od 2 huba koji su na nivou Srbije zvanično i možemo onda da se uputimo na neku drugu uslugu. I jednostavno treći ishod da ste odustali od primjene bilo kog rješenja, probali smo, ništa nije uspelo, vi ste odustali, nikog ništa ne košta, nažalost nismo se poslavili u celom procesu. Recimo, kolega će prikazati neke konkretne primjere u odnosu na prijave koje su stigle za sam događaj, ali nešto što sam se dodavao na
prethodnim događajima, na primjer u mlekari koja se bavi proizvodnjom sireva, gde nam je osnovni neki početni digitalni nivo zrelosti, gde imamo ručno nošenje podataka, naravno u tim malim mlekarama porodičnim dolazi do ograničene analize, do procesa koji su više tradicionalni i gde uvek postoji otpor zaposlenih prema promenama koje bi trebalo da se uvedu. Ne postoji centralna baza i gde smo mi identifikovali kao ključni proizvod da postoji nedoslednost kvaliteta finalnog proizvoda, gde se javlja čak 15% otpada, jer ovaj proizvođač je ciljao isključivo premium kupce i ne može da plasira uopšte svoj proizvod jer sama sledljivost mu nije definisana i ima proizvode koje osciliraju u kvalitetu, gde su dolazili do ručnog podešavanja temperature, subjektivne procene zrelosti, čak tih 15% serija ne dostiže taj premium standard i ne mogu da prodaju za poznatog kupca jer imaju potpisane ugovore sa Lidlom, sa Maxim i sa Ideom, ipak nije moglo da zadovolji standarde i nema praćenja i produkcije tih uspešnih serija. Ono što je bitna stavka da je identifikovan da je neki sama vrednost za kupca, a to je da se uvodi inteligentan sistem zasnovan na rešenjima veštačke inteligencije za zrenje sireva, gde dolazi do premium kvaliteta 95% u predviđenju optimalnog vrenjenja, a gde, ako smo identifikovali problem kod kontrole temperature, gde je ručno merenje 2 puta dnevno, senzori nikad jeftini postaviti gde god hoćete sa real-time monitoringom, gde se radi procena zrelosti kroz analizu sličnosti sa uspešnim serijama koje su se dešavale u prethodnim periodima i korišćenjem i prediktivnih modela smanjio se otpad na 5%. Ovo je možda neka varijanta koja je investiciono malo veća, za razliku od nekih modela, recimo, kad smo razgovarali, kolega Banić je prikazao modele digitalne transformacije koje su do 5.000 evra, uključujući i ljudske resurse koji su ovde u kapacitetu samog huba besplatni i faktički ceo proces digitalne transformacije za light AI može da dođe do tipa 2.500 evra. Ja ne bih sada da dajem detalje, jer imamo stručnjaka koji će vam to bolje objasniti. A ovo su ocene prijava, gde imate procenjene poslovne razlike, koje ćete vi navesti kroz samu prijavu, potencijal vrednosti i utjecaj ulaganja na digitalnu transformaciju i vaši kapaciteti kao podnosioca, koliko ste organizacijno projektno finansijski spremni da uđete u budžetni proces. Brzi linkovi za javne pozive i za vodič su vam ovde. Možete ih skenirati da dođete odmah do informacije. Više informacija možete da pronađete na sajtu s4ai.rs i više podataka koji su vam neophodni da vidite ko smo, šta smo, kako radimo, šta radimo, koji su nam procesi i za sve informacije da možete da postavite pitanje info@s4ai.rs. Toliko s moje strane. Predlažem da čujemo i konkretna rešenja i primjenu kako to može da funkcioniše na primjeru nekih preduzeća koje su u okviru ovog okruga, pa onda da malo porazgovaramo. Može? Ok, profesor Banić sa Mašinskog fakulteta. Hvala Ivane što si mi najavio. Ja sam Ivan Banić, dolazim sa Mašinskog fakulteta u Nišu. Vjerojatno mi za ovo što sam danas u Kruševcu
moji potiču iz ovog kraja, tako da baš mi je drago, znači da konačno imam priliku da nešto i profesionalno uradim u ovom kraju. Kao imam malo ću neke slajde da preskočiti, ovo je, ja mislim, već 4. karavan kojim završavamo, tako da imam sve više i više, znači ispričaju nekih delova koji je bilo namiljeno meni da pričam, što je u suštini dobro jer je neko s kojim ćete vi blisko sarađivati osobe, znači koje je u ovom hubu. Tako da ću se ja danas znači fokusirati malo na neke rezultate ankete koje ste vi popunjavali i zatim neke informacije u suštini kako jedno proizvodno preduzeće, znam da je ovaj kraj poznat, znači po proizvodnim preduzećima i smatram da je ovaj primjer koji navodimo baš nešto što može biti jako korisno u rasijskom, da kažemo, okviru. Imamo ispriču, pošli smo neke ankete, radimo analizu, pravimo znači scenariju, odnosno mapu posle kako će se izvršiti digitalizacija, ali evo ja bih sad jedno pitanje vama koji, evo dolazi sam dosta vas iz privrede, što bi vama bila digitalizacija bitnije i što vi smatrate da ona vama donosi neki benefit? Neko kako vidi, zašto bi je uopšte uvodili digitalizaciju, šta je prednost, to svi težimo ka toj digitalizaciji. Ubrzano proces. Ok, tačno, ali u suštini, evo, navešću vam jedan primjer iz moje branče. Ja, evo, 30 godina se bavim nekim izručenicima. I evo, recimo, sada pogledamo neki veliki izručenik, recimo na nekom mlinu rude, taj izručenik košta 500-600 hiljada eura. Izručenici su izmišljeni, možda razumete, kažu 2200 godina pre nove ere. Znači, čak i od tada su naravno napredovali, ali kad pogledamo neku suštinu tog procesa, u zadnjih 50 godina su možda napredovali 2%. To znači da ja sad mogu nekom zamenom materijala, optimizacijom, znači sad nekog profila, zvuka i tako dalje, da maksimalno povećam efikasnost nekih učenika za 2%. To nije malo. Ali ja tu ulažem jako puno novca, jako puno investiram i proizvodim jako skupe delove da bi dobio recimo efikasnost u svega 2%. A recimo, ako možda u taj zvučanik ugradim senzor i vibracija i mogu na osnovu znači senzora vibracije i veštačke inteligencije da tačno procenim kad će mi doći do tog otkaza tog zvučanika, ja mogu da izbegnem da njegova zamena traje oko 3-4 meseca. Zašto? Ja prvo treba da me naručim u nekog velikog proizvođača, da mi on, znači, da platim, da me stigne, da me instaliram. Ja recimo jedna kritična komponenta u mom procesu neće da mi radi 4 meseca. Šta vi mislite? Gde više štedim? Na tih 2% koje mogu da postignem u efikasnosti ili možda znači na tome da ja mogu sada da mnogo neke zaspone u procesu ubrzam. Drugo moje pitanje vama, šta vi mislite što je Amazon, znači posle velike sada četvorke najuspešnije firme u svetu? Šta je Amazon? Internet prodavnica? Verovatno su malo uspeli da ubrzaju taj proces da idu informacije u odnosu na ostale konkurente. Pa u suštini oni su prvi shvatili vrednost podataka o korisnicima, masovne obrade, znači podataka o korisnicima i verujte mi da Amazon, ako ste ikada znači, kupovali nešto sa njega ili koristite razne usluge pretraživača, ima daleko bolji profil vas kao korisnika i zna mnogo više o vama nego vi sami. Tako da u suštini podaci su nešto znači, što danas kvalifikuje uspešna u odnosu na neuspešna. Međutim, pošto imate jako puno tih podataka, mi ne možemo da vršimo analizu podataka ručno više. Ne možemo da zaključimo da tražimo uzročno posledice veze, znači moramo znači da na neki način, a to nam je omogućila ova veštačka inteligencija, izvršimo analizu tih podataka. I na osnovu toga ponudimo znači kupcima ono što im
nesvesti, znači, nekih svojih potreba. Znači, kao što Ivo već rekao, digitalizacija nije puka nabavka tehnologije, znači, to je jedan složen proces koji u suštini nama omogućava, znači, da prvo dođemo do kvalitetnih podataka, da te podatke, znači, na adekvatan način analiziramo, da na osnovu te analize sprovedemo, znači, transformaciju sad nekih naših poslovnih procesa i smanjimo troškove, povećamo prodaju, smanjimo zastoje, povećamo produktivnost, šta god, znači, sada s nama može da se uklopi u neke naše, odnosno predstavljamo neke prioritetne cilje. I kao što smo rekli, u suštini krećemo neke digitalizacije procesa, većina, znači, kompanija, čak i ovih malih, svakodnevno koristi računar u svom poslu, koristimo Excel, ali moramo biti svesni, znači, da je u našoj zemlji korišćenje tih naprednih digitalnih alata na relativno, znači, osnovnom nivou. Retko koja, znači, preduzeće, ajde, sad smo uvili e-fakture, pa sva preduzeća sad koriste e-fakture, ali kada govorimo o odnosu sa kupcima ili o enterprise versus planning sistemima, znači, njihova penetracija na našem tržištu jako mala. Znači, moramo prvo, znači, da vidimo koji su nam to procesi, kako da ih digitalizujemo, moramo da povežemo naše sisteme u preduzeću, odnosno da povežemo ljude koje rade u tom preduzeću, svaku analitiku sada podataka koju možemo da izvedemo, ona predstavlja, znači, vrlo korisnu stvar, a može, znači, da se vrlo često automatizuje, zato i uvodimo, znači, te neke RP sisteme. Veštačka inteligencija nam pruža sad nove alate za kvalitetnije analize, za predviđenje, za izvođenje raznih simulacija, da na osnovu toga sad ja, na osnovu ChatGPT-a mogu da formiram neku marketinšku kampanju, a da u životu nikad nisam, znači, naučio ništa o marketingu. I plus, znači, moramo voditi, znači, o cyber bezbednosti i mogućnosti naših podataka. Kao što smo, znači, zaključak da kompanije u procesu digitalizacije, odnosno suštine tog procesa, da mi sada donosimo informisane odluke na osnovu podataka, ne na osnovu, ja verujem to, odnosno neke intuicije koje mi imamo. Zašto je to, recimo, toliko bitno? Pa ja se bavim konkretno razvojem proizvoda, verovali ili ne. Znači, sve to otprilike 1% od razvojnih projekata dovodi do veoma tržišno uspešnih proizvoda. Nekih 11 proizvoda, znači, vas drži niti pozitivno, niti negativno, najčešće sve ostalo, znači, proizvodi direktno gubitak preduzeća. Zašto? Zato što je to proces koji se odvija u okruženju u kome vi nemate podataka. Vi ste svesni, ne razumete svih informacija, ne možete da sprovedete analizu, i zbog toga je mnogo bitno da sve podatke koje mogu ja da prikupim na neki način prikupim. Već sam rekao, nažalost, u Srbiji je situacija jako teška. Pa vi ste sad popunjavali, znači, neku anketu, mislim da će vam poslati ovu prezentaciju učesnicima, verovatno, tako da ima neki tu interesantnih, razumete, znači, podataka. Evo, najviše preduzeća se žali na neadekvatnu, znači, radnu snagu, odnosno na nedostatak adekvatne radne snage, zatim imaju probleme, znači, sa energentima. Meni je, recimo, evo, vrlo interesantno, pošto su većina, znači, preduzeća ovde bili iz te mikro, male i srednje kategorije, 50% njih administrativne procese koji su svakako neophodni, kao što su ljudski resursi i računovodstvo i finansije, predstavljaju kao veoma veliki problem u svom preduzeću, odnosno doživljavaju ga kao veliki trošak. Problemi u komunikaciji, protoku informacije u firmi, nedostatak jedinstvenog sistema informisanja, korišćenje papirne dokumentacije, što je neko već napomenuo. Vrlo interesantno da je svega, znači, 1%, znači, prepoznao digitalnu nepismenost, a ja ću vam reći da u današnje vreme AI-a ja tvrdim da je 99,9% ljudi digitalno nepismeno, jer ne zna na pravi način da koristi nove AI alate. Mi nigde nemamo, u koridu smo
jako nažalost daleko od toga. I sada, kažem, vidjet ćete te neke alate, naravno, Excel je digitalni alat, pa 55% ljudi koristi neki takve digitalne alate. Interesantno je znači da već gotovo 40% na neki način je počeo da koristi veštačku inteligenciju. Vidimo znači da čak i ako firme to ne dozvoljavaju za poslovni sve više koriste znači ChatGPT ili neki drugi znači alate. Ajde, koga koristi na svakodnevnom nivou. Dolazimo i do većeg broja, do ovih 40, znači, ali to predstavlja malo opasnosti, jer vodite računa sve što ste iz vaše kompanije poslali OpenAI ulazi u trening set tog OpenAI, osim ako nemate enterprise licence, znači koji je vam garante da vi na neki način čuvate vaše poslovne podatke. Da li biste zainteresovani da investirate u pilot projekat digitalizacije? Po meni jako lepo. Znači, odgovor da čak 52 možda, naravno, ako vidi neku prednost u svemu tome, odnosno gotovo trećina institucija je rekla da. Znači, naravno, svi smatraju da je smanjenje troškova, povećanje produktivnosti i povećanje kvaliteta prioritet. I sad imamo znači, neko poznavanje koncepta, koliko je vaša kompanija otvorena sa saradnjom sa univerzitetom i istraživačkim centrom. Po meni jako znači, interesantan znači, odgovor da je gotovo 60% ljudi spremno da je zainteresovano, a evo radim na fakultetu i tvrdim vam znači, da saradnje između znači, industrije i srpskih univerziteta je na jako niskom nivou. Sad, mene interesuje kako je to da imamo 60% zainteresovanih za saradnju s univerzitetima, a da se to, nažalost, ne pretiče, da prelazi u praksu. I evo vidimo, znači, koliko bi većina ljudi bilo, znači, zainteresovano, ali interesantno da 75 uopšte nije planiralo budžet za digitalizaciju, znači, u sledećoj poslovnoj godini. Što predstavlja, razumete, morate shvatiti da digitalizacija predstavlja kao što plaćate struju, kao što plaćate vodu za vašu firmu, pa i znači te digitalne tehnologije, znači morate da budžetirate na godišnjem nivou. Interesantno ponovo, znači da većina znači, ljudi znači, razmatra obuke i edukacije, odnosno podršku u financiranju, znači u nalaženju financiranja. Naravno da je to apsolutno legitimno, ali po meni glavna vrednost ovog projekta, ono što je Milan govorio, treba da bude znači, neka tehnička podrška u pilot projektima gde bi vi povećali vašu znači, efikasnost. Ja sad da dođemo na kraj do jednog realnog primjera, mislim da je primjer vrlo znači, prijemčiv. 2004. godine smo radili znači, sa jednim mikropreduzećem, reći ćemo, imamo znači, svega 8 zaposlenih i oni uspešno rade znači, za neke veće proizvođače, delove koji građuju metala, odnosno delove za pumpe i spojnice. Mislim da takvih mikropreduzeća u ovom znači, regionu ima jako puno. Iz Niša su i kada se znači, pogleda i izvrši analiza ono što je Ivan pričao, kako je stanje digitalizacije znači, kod njih, postoji naravno Excel dokumentacija gde koriste nikakav drugi, znači software naravno koriste osnovni kancelarijski, znači softvere, realno, znači niko nije ažurno prikupljao, znači podatke o kvarovima, znači zastavu, znači u tih preduzećima, međutim neki podatak koji su oni bi došli, ali ne iskreno na osnovu njihovog podataka, nego na više njihovog nekog osjećaja koliko je bio, znači, zastoje od 22 sata, znači da su imali neki opšti indeks
indeks efikasnosti korišćenja opreme je od 58 do 60%. Čisto da kažem, neki svetski prosjek je oko 70%, preduzeće svetske klase ima 85% znači korišćenja opreme, a sve što je ispod 60%, odnosno blizu i ispod 50%, smatra se da je to preduzeće, znači gotovo neminovan kad se nekoj bliže budućnosti. I imali su znači neke reklamacije na 2,3% iskoka. I koja je ideja? Da na mašinama jedne ili dve CNC mašine, znači na kojoj su imali najveći broj zastoja, odnosno najveći broj problema, što oni u suštini najbolje znaju, se instaliraju znači senzori vibracije i temperature, da se ti IoT uređaji znači sada pošalju direktno sa uređaja u neku cloud okruženje i da se može vidjeti stanje mašine u realnom vremenu, znači u svakom trenutku. Vi bukvalno na svaki minut možete da dobijete izveštaj, čak i manje, naravno koliko podesite protiv podataka, međutim suština te priče da nije da vi samo realno vidite, znači trenutno stanje mašine, nego da neki 2-3 nedelje, 4 pratite znači tu mašinu, odnosno prikupite sve te podatke i na osnovu toga, ne znam koliko ima tehničkih lica kod vas, ali recimo kao što u vašem organizmu povišena temperatura znači da imate grip, znači ili neku bakterijsku infekciju, tako i kod mašine temperature, znači koje su povećene u odnosu na nominalne temperature, ukazuju da mašina ima neki problem. Isto vibracije koje su povećene iznad nekog normalnog nivoa, pokazuju znači da mašina ima neki problem. Ako raspolažete dovoljno setom kvalitetnih podataka, vi možete tačno pre nego što problem dođe, opet ću se vratiti, pre nego što dobijete temperaturu i počnete da kašljete i da vam curi nos, da vidite da su se stvorili uslovi da će se u budućnosti razboliti. Na taj način možete brzo da intervenišete i da smanjite znači zastoje te mašine, a druge mašine kada je van svojih radnih parametra i njih kvalitet rada opada, pa imate više karta, reklamacija i svih ostalih problema. I definisanje znači da će se na osnovu podataka napraviti neki AI algoritam koji će predviđati lagane mašine i znači cilj je bilo postaviti da se ceo pilot uradi za 12 znači ne. Sad, ništa ovo što radite znači nema nikakvu vrednost bez merljivih ciljeva. Odnosno da mi tačno vidimo da li taj proces digitalizacije donosi znači neku realnu korist za vaše preduzeće. I sad, imali smo znači neke zastoje, opštine se efikasnosti mašina, vreme planiranja i reklamacije koji su bili na nekim vrednostima, postavljeni su cilji da se smanje zastoj za 25%, da se poveća za 8% poena efikasnost korišćenja mašina, da se vreme planiranja rada na mašini smanji znači za nekih 30% i da se reklamacije smanji za 20%. Koje faze? Prve dve nedelje se znači kao što je ima rekao try before invest, razumete se prvo u laboratoriju znači odrade neka merenja, neka znači mogućnosti da vidimo znači da li su ti senzori prilagodljivi i odgovaraju vašoj mašini, ali nakon toga se znači na mašine instaliraju znači senzori i to ne traje više od 2 nedelje. Nakon toga znači se podešava slanje podataka u cloud, definišu se grafički user interface, najčešće u nekom softveru kao što je Grafana ili koje već prilagodljivi znači za te neke senzore gde vi dobijate vreme, odnosno podatke u realnom vremenu kako se ti znači mašina, odnosno podatke za senzora. Naravno, svi ti podaci se već upisuju kao bazu podataka. Na osnovu toga se znači definiše nekaj live AI model i nakon toga, kada se završi ceo proces,
izvrši se evaluacija da li smo ove ciljeve koje smo postavili u startu i u realnosti, znači ispunili. Koji su resursi potrebni, sam senzor i gate koji prikuplja znači podatke sa senzora oko 1400 eura, licenciranje i plavo 60 eura mesečno, konsultantske usluge partnera 200.000, to znači da bi neki ukupni trošak pilota za ovih 12.000 bilo svega 4.500 eura. I kada je znači, projekat urađen, kada je pilot završen, znači izvršena je analiza ovih rezultati, šta su postignuti rezultati, da su zastoji smanjeni za 27%, da je za 9% poena povećan, znači opšti indeks efikasnosti, da je planiranje brže za 35% i kao što vidite, što po podacima preduzeća, znači odgovara nekoj godišnjoj uštedi između 7.800 i 9.500 eura, i vidite da nam se za period manje od pola godine gotovo isplatio znači jedno ovako ulaganje. Međutim, na ovome ne treba stati, kao što je znači i rečeno, cilj je da se sada sa jedne, dve mašine koje vi imate recimo u vašem proizvodnom pogonu, taj proces proširi na sve mašine znači u tom proizvodnom pogonu, pa da se vidi znači koja su bila još vaša uska grla, znači neka koja ste imali u vašem procesu i da se jedan po jedan od tih znači, uskih grla napada. Znači ovo nije jednokratni proces, rekao bi da je to iterativni, kontinualni proces. Zašto iterativni? Pa neke stvari, recimo, koje ste definisali i uradili sa mašinama i postigli, recimo, 20% bolje rezultate, pa zašto ne razmislimo o tome da možda znači možemo da postignemo i 50% bolje rezultate, znači sada revizijom, odnosno prelaskom recimo sa AI Lite na neki, znači na prednji sistem. Mislim, naravno da je iluzorno pričati recimo malim i srednjim preduzećima o prednostima SAP-a, koji je recimo najveći enterprise resurs platforma na svetu, ali oni su recimo još pre 5 godina imali rešenje gde vi s vašim mobilnim telefonom se šetate znači kroz proizvodnju. Imali su augmented reality sistem na mobilnom telefonu, vi vidite unutrašnjost mašine i vidite podatke sa svih senzora znači koje ta mašina daje. I recimo ujutru se prošetate kroz vašu proizvodnju, gledate ovako mobilni telefon i on kaže aha, ova mašina će za godinu dana ili za 6 meseci ili za 2 nedelje da će napraviti program. Ok, super, ja sam to saznao, s ovim išli korak dalje. Koji korak dalje? Mašine, čak bez moje dozvole, odnosno sistem je bez moje dozvole, pretražio sve moje dobavljače tog dela, znači koji ja inače građam kao rezervni deo znači u mašinu, kontaktirala ih da dostave ponudu, znači za samostalno, za dostavljanje znači tog dela, vama izgenerisala znači izveštaj, gde ćete vi samo, aha, hoću da bavim od ovog ili od ovog, od dobavljača na osnovu kriterijuma, znači koji vi postavite, vi kliknete, automatski se šalje narudžbenica za takav jedan deo. Logistika, papiri oko logistike tog dela se kompletno završavaju, taj deo ulazi znači u vaš magazin rezervnih delova, vi imate na stanje i daje se tako automatski nalog za zamenu tog dela u periodu koji manje vremena. I oni recimo troškovi, financije, administracije i tako dalje značajno znači padaju i to je u suštini snaga, odnosno cilj neke digitalizacije. Imamo podatke, imamo analizu, ajde sada da sprovedemo neku automatizaciju znači procesa. Nešto što morate da budete svesni u tom procesu digitalizacije, ne postoji firma s kojom smo radili u kojoj nije bilo otpora. Ne vlasnika preduzeća, ne, razumete, znači najčešće to otpor radnika. Zašto? Zato što se u
su ljudi koji su uplašeni od primjene novih tehnologija, koji izlaze iz svoje zone komforta i koji imaju jedan osnovni strah, a to je da će ta njima digitalizacija ukinuti njihovo radno mesto. To znači da vi trebate u samom tom procesu digitalizacije da radite sa tim ljudima kao sa partnerima i da ih uključite u sam proces, znači digitalizacije. Ajde se vratimo na naš pilot, znači projekat. Šta vi mislite, ko ima najveće znanje u mašinu? Pa njemu operater. On ima godinu iskustva sa tam, znači mašinom i u suštini. Njegovo ekspertsko domensko znanje je nešto što mi pretačamo u sistem veštačke inteligencije. Naravno, ne može da se gleda sve, ne može da obradi tu količinu podataka, međutim, on zna kako mašina diše, kada nastaju problemi, kada će doći do škarta. Sve to mi ako uključimo na kvalitetan način u proces, on počinje da shvata da to nije nešto što njemu potpisuje smrtnu presudu, nego predstavlja njegovu u suštini neku zaslugu, čime se on osjeća i na ljudskom nivou i motivisanju, znači vreme. Naravno, pored tog rizika ljudskih resursa, možemo da imamo da nemamo nepotpune podatke, ali naravno to su sad tehničke stvari koje su u suštini lako rešavaju, povećanjem broja senzora, rekalibracije senzora i tako dalje. I sigurno je na osnovu svaka veštačka inteligencija radi onoliko dobro, onoliko koliko je dataset na kome je trenirana kvaliteta. Što nam je veći dataset, odnosno što nam je veća baza podataka, kvalitetnih na osnovu kojih mi treniramo tu veštačku inteligenciju, to će nam i rezultati biti kvalitetniji, samim tim moći da smanjimo znači neke lažne alarme. To bi bilo ukratko, ja sam malo možda proširao, ja sam teretiran na 45 minuta, ne znam sad koliko sam pričao, ali trudio sam se da malo, u suštini skratim. Cilj je da digitalizacija, kao što imam rekao, još i dalje ćemo ponoviti, nije kupovina tehnologija. Zašto? To je ja mogu tada da kupim nove servere, nove rutere, nove mašine, nove senzore, da to instaliram, ali to ne znači ništa bez adekvatne analize i ono što ste rekao, postavljanja ciljeva. A šta to meni donosi? Odnosno, koja je meni vidno isplatilo to proces? Onda trebate da se gledate sve neke vaše procese i da vidite gde ćete imati najveću korist. Naravno, kroz ovaj hub neće se moći sagledati, odnosno ne mogu se napasti neki veliki problemi, ali vam se može pokazati na osnovu velikog broja slučajeva dobrih praksi, kako to može da utiče na povećanje efikasnosti mog preduzeća, a vremenom će kako hub radi da se generiši veliko znanje, odnosno velika baza podataka, šta donosi, koliko konkretnu korist i šta je onda najprimjenjivije za upotrebu u vašem preduzeću. Kao što Ivan reče, nakon ovih prezentacija smo otvoreni i spremni da odgovorimo na vaše pitanje. Hvala vam na pažnju. A možda se i ne skloniš ako su tehnička pitanja, ništa. Možemo da krenemo sa pitanjima koje imate. Ja mogu u okviru potreba javnog poziva, ako pričamo o tehnologiji primjenih rešenja, tu je profesor Danić. Izvolite. Poziv važi samo za proizvodnu delatnost ili za uslužnu delatnost? I za uslužnu delatnost. Nismo ograničeni. Evo, pošto sam ja iz zdravstva stomatolog i mi itekako imamo potrebu ka digitalizaciji iz više aspekata i
skoro smo imali te dve nedelje ovde kolege iz Meksika koji je još dodao upotrebu veštačke inteligencije koja može da nam doprinese u našem poslu i razredu. Interesuje me kako u našoj branši imate konsultante koji su u toj oblasti koji će moći da rade s nama taj monitoring i ostalo, da je prosto neko ko je iz te branše prošao digitalizaciju da može da bude pravi savjetnik, a ne neko ko, mislim, smatram da iz svake branše, kao što ste vi mašinaci, možete da ispratite to kako će neki zupčanik mašine ili šta već temperaturom ili nečim da pokaže svoje slabosti. Tako smatram da u našem poslu treba neko ko je iz toga da zna šta će nam, recimo, digitalni skener značiti i doprineti u tome koliko će nam, recimo, smanjiti otisne mase i tu rashodnu stranu, gde ćemo skenirati taj fajl, onda taj transport tog otiska, recimo, do laboratorije brzom poštom po autobusu ili kad ide putovnica neka u realnom vremenu, do upotrebe veštačke inteligencije, gde sada, evo, nam smo imali tu prezentaciju jako interesantno, što je meni najveći povod bio da dođem ovde, gde je kolega prezentovao, gde je bukvalno napravio jednu fotografiju pacijenta, kao za ličnu kartu, za onu elektronski kartu, da kažem. I na osnovu te fotografije mi možemo do njegovog sledećeg dolaska bukvalno da napravimo realan video uz pomoć veštačke inteligencije kako bi izgledao sa novim zubima, belim zubima i sve ostalo, da mu predamo nešto kao prototip, kako ga mi vidimo i kako možemo lakše i da prodamo u našu uslugu koju Za 15 euro mjesečno, sve. Inače. Pa evo, ja ću da probati da odgovorim bez obzira što mašinstvo malo sam se dubimo bavio. Zavisi šta je vama cilj, znači, u vašem, znači, odnosno šta je vama kritični proces. Znači, zašto bi uopšte radi otisak? Postoje intraoralni skeneri, znači, koji mogu da vam daju 3D model, znači, vidite bez uopšte otisak. Da, to mi imamo, mi pratimo, samo kada počnemo da idemo još dalje, da... A dobro, vi sad možda uzmete otisak, pa da opet radite, znači, 3D skeniranje, ali kažem, pojavili su sad i broj jeftini, mislim, su 5000 eura intraoralni skeneri, gde vi dobijate, razumete ovo. Po meni, znači, najveća prednost je, evo, recimo, ko je, većina su mlađi, koji ima veštačke zube, koliko od tih prušicu vama kao zubaru treba da, znači, uradite veštački zub. Realno. Pa, nije sad izašla naš saradnik sa tehnikom koja radi realizaciju. Ali kad vam sedne pacijent u stolicu do izlaska... Da, vremenski rok se smanjuje, znači, predloži. Ali koliko u danju? Pa, recimo, ako radimo 3D printer, imam i bukvalno za 24 časa možemo da radimo. Okej, znači nešto što je bilo pre 3 do 4 nedelje, znači sad dolazimo do toga da možemo da radimo, znači, za 12 sati. Znači, u suštini, u ovoj analizi treba da se napravi neka, da vidimo gde je vama najuže grlo i gde bi to, razumete, dalo najveće neke konkretne, recimo, ušte. Sad što se tiče tog otisaka, tvrdim da neće da nam donese, jer su otisci u Srbiji toliko jeftini da nema mnogo smisla da radim 3D štampu, razumete, znači, tih nekih stvari. Keramička štampa zuba ili, znači, izrada, znači, na CNC-u zuba, znači, i takvih nekih stvari ima, znači, nekog generalnog smisla i na moj osnov podataka definitivno predstavljanje budući. Ali, kažem, bukvalno svi ti procesi danas je digitalno zubarstvo, nešto što je realnost, evo, drago mi je da vidim da i vi radite ovdje, znači, zube na 3D printeru, to je, znači, fenomenalna stvar. Ali samo ja da pitam, recimo, realno, koliko se ljudi, znači, spremno da ugradi takve zube? Da li vas pitaju ili... Pa gledajte, više je problem u nama, zato sam i potegao to pitanje, što smatram da kao ovaj karavan što imate novu temu, tako trebam više da se možda kolege moje stomatolozi usmere, ajde ja imam te neke veštine pa volim preduzetništvo i sve ostalo, ali generalno kolege više su fokusirane samo što da popravljaju zube i ostalo, ne bave se da prosto dolaze neka druga vremena i da moramo da hvatamo neke druge
vozovi, prosto tržište se tako menja da ili si u igri ili ćeš zaostati mnogo ako nudiš u taj pravi voz. A realno, da li će neko raditi te zube ili ne zavisi od nas. Tako, imate problem, dolazite kod nekog ko treba da vam taj problem reši. Ako mi prezentujemo da je digitalno rešenje za vas najbolje, svakako da će da ga izaberete, tako? Pa da, ako je jedan zub klasičnom tehnologijom 70 eura, a novom digitalnom tehnologijom 250 eura. Kažem, nije toliko razliku u ceni, čak u principu sa pojavom skenera u laboratoriji, gde kolega uzme otisak u ordinaciji, ista vam je cena. Koliko vam ja naplatim što sam vam uzeo skenera, koliko će vam kolega naplatiti koji je uzeo otisak. Tako da, to je zabluda, fake, što se kaže, samo je ta percepcija da ćemo mi da ponudimo nešto najbolje, što prvo vama je konformnije, jer nemate ono otisnu masu koja vam smeta da vas se radi, traje kraće, s druge strane mi dobijemo nešto što nam je preciznije lakše, jer ću ja za 3 minuta da vas skeniram, ali fali taj neki spoj po meni tog veštačke inteligencije, dela preduzetništva sa onim na terenu. Da što više tih kombinacija uđu upravo to osnovno što smo mi već ušli, ali ja želim da idem i dalje. Ja hoću da uzmemo sve što može od veštačke inteligencije što na tržištu da ide. ovo je problem marketinga, nije problem... Samo da dodam, recimo, Centar za digitalnu transformaciju koji sprovodi neku prvu fazu, oni imaju u svom kapacitetu bazu eksperata koji rade ovaj proces. Oni su svi sertifikovani eksperti i faktički sproveli su 8 ciklusa digitalne transformacije već do sada. Između ostalog... Ja sam prošao je. Odlično. Onda to su... I zorovni skener o kojem pričamo, mi smo to su ti ljudi, faktički to su ti ljudi koji će biti sad u funkciji ove naše prve faze. Sad samo što je nastavak u tome, vi ste prošli onaj deo gde su vas oni povezali sa... Ja sam imao konsultanta Aleksandra koji je bio konsultant nama tada za taj strateški plan strategiju razvoja. I nakon toga ste imali listu vendora koju izaberete, pružalca usluga. Dobili smo jedan mentor koji je bio naš za tu priču digitalne transformacije. Onda se kroz analizu poslovanja vidjelo da je taj intraorni skener nešto što je potrebno da bismo napravili razliku. Onda smo išli u proces prikupljanja ponuda, bilo je minimum 3 ponude da stignu. Zatim je njihov tim radio analizu tih ponuda i mene su vratili da je kao najbolja opcija zbog odnos cene, logistike, obuke, zaposlenih i ostalo tako. Išli su u nabavku gde smo mi kao firma platili taj kompletan iznos nabavke toga, a oni su nam posle 10 dana platili 50% sredstava, da, i posle par puta su se uključivali monitoring, da li to radi posao, kako smo kroz strategiju razvoja. I prošli onda akademiju, njihovu istu što se obuka tiče... Ne, imali smo samo interne obuke ovih dobavljača. Aha, samo to je bilo, dobro. Pa kažem, sličan je proces, samo je širi, jer vi se javite, recimo, dođe taj ekspert možda, pošto baš on radi sa vama, prođe tu detaljnu analizu, da preporuke u kom pravcu, ali da onda i za ove ostale usluge koje bi trebalo da se sprovedu. Krećete onda u obuku vašeg stafa koji je potreban da bi se ta tehnologija primenila, šta je sve potrebno, i možda čak ne ni to, nego ako se meni poslovni model pa u vezi toga neke odluke koje su neophodne. Paralelno sa ICT Hubom onda tražimo izvor finansiranja za taj vaš proizvod, ali onda i omogućavamo da vi ne kupite odmah, nego izbacimo listu, vi izaberete i onda se vidi da to može da funkcioniše kod vas. Faktički, tu je ta razlika. Širi je koncept s tim što
Nažalost, tu nemamo finansijsku podršku direktno za kupovinu tog proizvoda. Ideja je bila, možda će biti, ali sad trenutno Ministarstvo privrede je ustavilo pružanje podrške CDP-u za te procese, tako da mi pružamo ovu uslugu i mislim da oni u kapacitetu imaju one koji mogu da, kažem, ovaj prvu fazu prođu, a sa druge strane, ako pričamo o veštačkoj inteligenciji, ono je najmerodavnije povezivanje vendora sa institutom za veštačku inteligenciju koji onda zajedno sa vama testira taj model. Jer mislim, koji u ovoj zemlji najreprezentativniji da priča o tome ako nije istraživački tim instituta u ovom svetu. Konkretno primjer, jel imate vi software koji dajemo vama sad preko mosta na osnovu sistema? I to i dalje radite sami? Ne, radi koleginica Anita, ali sad nam je kolega pokazao taj neki software kad smo imali nedelje toga perioda da probamo, koji zahteva u principu da opreme više da se opremimo s ovim dobrim fotoaparatima, makro nekim objektivima u tom dijelu, ono što nama realno u ordinaciji fali, i posle ide $25 je ta mesečna kao licenca tog softverskog programa, koji nam daje tu neku bazu koja može da nam olakša u toj projekciji kako bi taj rad izgledao. I ono što je dobro što napraviti u 3D simulaciju da pacijent to može da vidi sebe u izboru kako gleda, a da taj fajl ako mu odgovara, posle može da se prebaci odmah u printanje i ostalo, jer ima tu opciju tog STL fajla da može da ide odmah u izboru, što se kaže. Tako da onako jako interesantan koncept o tome i privuka. Javite se, jer po meni vi ste prošli taj prvi ciklus, niste na bazičnom nivou digitalne transformacije i najpodobniji ste u stvari za proces, niste da krećete od početka. Praktički ima jako puno potencijala. Nama se u pilotu isto javio jedan prethodni korisnik usluge CDP-a koji je isto jako zadovoljan time šta je dobro proizvod i zna, njima, jasno znam, ovo radim 2024. ovo radim 25. 27. i po tome se javlja sad, kaže, ajde da nastavim to što sam krenuo jer stvarno sam... Upravo to je i ovaj motiv, jer stvarno je dalo rezultat, tako je ostvarili smo bolji uspeh nego u tvoj strategiji kad smo radili. Baš mi je drago što čujem to stvarno cijenu. Evo jedno pitanje, ne znam da li ste u toku, ali mislim da smo jutros doživjeli jednu veliku digitalnu potresnu svest po pitanju mailova. Znači, preko 183 miliona mailova je ugroženo Gmail. Tako je bila vest nekako je još uvijek vidim da se sad plasirala kao glavna najnovija vest. I sada dolazimo do toga da se neko pita da li je veštačka inteligencija umešana u to ili ne. Iz razloga zato što, evo ja lično nisam provjerio svoj Gmail, ali volio bih samo da dobijem neki feedback u smislu da li sada, i da kažem, tehnološke kompanije, neke inovativne kompanije, generalno koliko moraju da imaju taj pristup tim mailovima, uzimajući obzir da je to, da kažem, jedan identifikat. Ako želimo da poslujemo sa bilo kojom kompanijom, pogotovo ako se nalazi na našem tržištu. Čak je nama nešto potrebno po pitanju robotike, nešto što nema na našem tržištu, ali mi moramo da pošljemo upit, jel' u Kini ili u zavisnosti gde se nalazi ono što nam je potrebno, koliko je to validno, koliko to može da ugrozi naše, da kažemo, kompanije ili koje žele da investiraju sa drugim kompanijama. Jer evo, vest je Misliš u smislu da ako ja imam sad neki proizvod i želim da ne procuri informacija o tom proizvodu? Pa cyber security predstavlja znači jedan od osnovnih komponenti, znači kom se bavi, znači koliko ja znam, znači da ćeš se u potpunosti zaštititi, nećeš, razumeš, ali zato što si malo srednje preduzeće i nemaš kapaciteta, znači da dovoljno vodiš računa, znači u cyber security, niti imaš eksperte koji su znači za cyber security, i na to znatiš institutu za veštačku inteligenciju koji treba da ti
u suštini dizajnira neko rešenje koje odgovara tvojim potrebama. Tako da tu konkretno nemam ovakvog odgovora, ali znači ako smatraš da će sam zadržavaš svoj mail server u preduzeću sa 20 poslovnih i da očekuješ znači da nećeš imati problem, znači ili neki phishing ili da neki od zaposlenih neće da ti pusti kripto loken koji će ti zaključati celokupnu dokumentaciju firme u velikoj se zove. Znači to je posao koji mora radi profesionalci. Da dodam dve stvari. Cyber security kao jedan od, da kažem, u okviru digitalne Evrope, jedan od 4 stuba jeste cyber security. Međutim, Republika Srbija nije potpisala klaster cyber security iz više razloga. Između ostalog, jedan od njih je po proceni mi smo spremni da uđemo u evropsko tržište upravo zbog toga. I mi direktno kao hub ne pružamo uslugu u oblasti cyber security kao direktnu uslugu. Znači nama jesu digitalne veštine, testiranja pre investiranja i kako se zove, high performance computing, znači kompjuteri brzih performansi. Ali cyber security svako može da na indirektan način dobije uslugu cyber security, da ti prijaviš problem koji ti je vezan recimo za rešenje koje AI može da pruži ili bilo koja tehnologija, a da cyber security bude kao sub tema. Jer prepoznali smo recimo, uspostavili smo saradnju sa hubom iz Pariza, koji se samo bavi cyber security i on je za taj region Pariza. 75% preduzeća iz regiona Pariza su bili mete u poslednjih godinu dana u oblasti cyber security. Jedna od vodećih tema definitivno bezbednost samih mikro, malih i srednjih preduzeća. Kažem, mi se konkretno i ne bavimo time, ali možemo da premostimo na indirektan način ili da uputimo kod nekog ko se bavi, s obzirom da evo sad je formiran, biće tek priča o Hubu 201 kao nacionalnoj inicijativi koja će se baviti baš cyber security kao tema. Hvala. Ili imamo neko pitanje još? Kada traje javni poziv? Javni poziv je do 15. novembra. Ili mi ćemo praviti neki presek i pre 15. novembra, ukoliko imamo dovoljan broj dobrih prijava, označit ćemo da je poziv zatvoren. Ukoliko smatramo da je potrebno proširiti opseg kompanija koje se javljaju, mi ćemo ga produžiti. Mi smo birokrate toliko koliko su javne uprave, pa možemo jako fleksibilni da budemo po tom pitanju, ali jako je bitno da dobijemo dobre prijave, da pokažemo u tom nekom prvom ciklusu da je ovo dobra priča i za državu, i za mikro, mala i srednje preduzeća i onu kategoriju mala preduzeća, srednje tržišne do kapitalizacije. To je srednje preduzeće. Izvolite. Ako poziv traje do 15. Kada bi odlučivanje, odnosno kada se dobije informacije da li je firma prošla, ušla U narednih 15 dana od zatvaranja poziva. Jer prvo vršimo administrativnu proveru, nakon administrativne unosimo podatke iz prijave na portal Evropske komisije koji nam izbacuje one brze analize koje sam pokazao, onaj dashboard. Na osnovu toga se donose i prve odluke koje se firme biraju i otprilike to se dešava u tih 15 dana i onda se kreće negde oko 15. decembra bi trebalo da 15. decembra, da krene ceo proces. Biće tu malo pauze, onda, da kažem, oko nove godine. Jeste puno posla, početak godine također uzima puno posla za sređivanje prethodne godine, tako da verovatno više mora krajem januara da se pođe, ali... Pa otprilike će biti tako, da kažem, je obuke koje su planirane, one će krenuti onda početak februara,
Onda će usluga testiranja, preinvestiranja biti u drugoj polovini februara, početkom marta. Otprilike smo ga i računali da intenzitet toga bude dominantno u, da kažemo, februaru na dalje. Izvolite. Vi ste pomenuli da je generalno naša zemlja preko 90% digitalno nepismeno u odnosu na svet. Koji je možda glavni razlog toga i šta bismo trebali kao zemlja da uradimo kako bi naše stanovništvo bilo digitalno pismeno? Da li nam nedostaje stručnjaci ili šta već? Ne, dobro volje. Iskreno nedostatak. Dobro volje da se bavimo nekim drugim problemima koji u društvu ne vidimo da je ovo najveći slon u prostoriji, da veštačka inteligencija će mnogo menja sve i da mi to ne sagledavamo i kao društvo ne reagujemo na pravi način, da probamo da od osnovnog obrazovanja pa nadalje, znači se bavimo tim. Meni su deca sad u srednjoj školi, mnogo se uče o stenama iz geografije, ja mislim da na rudarsko-geološkom, znači ne, znači toliko o stenama, ona već, znači, koriste masovno, znači, chat GPT i sva ta znanja ostvaruju preko toga, bez ikakve kritičke analize, da li je to što čitaju realno dobro, jer niko osim mene lično kao roditelja to nije, znači, pokazano. I ćemo imati generacije dece koji će biti zavisni. Veštačka inteligencija užasno koristan alat, ali to je alat kao kad smo uveli digitrone, što je postao digitron alat, ili kad je izmišljena motika u poljoprivredi i to je bio alat, ali ako neko motikom udara u zid, to ne koristi alat na pravi način. Mi sad imamo situaciju da nemamo, znači, kao društvo, jasnu viziju, znači, te ciljeva. Ja kažem, po meni to jako veliki problem, koga, nažalost, kao društvo, ne ulazim u domenu politike, ekonomije, nego na svakodnevnom nivou ljudi ne uviđaju kao nešto što pod hitno moramo da se bavimo tim. Sad, mi imamo varijantu Evropske unije koja će da usvoji AI akt i da tim AI aktom, tvrdim, u narednih 10 godina ugasi kompletnu evropsku industriju i mi ćemo, znači, da uzrodimo princip koji imaju Amerikanci, da malo razmislimo, pa dobro, ovo je korisno i tu je, ajde da ga iskoristimo na pravi način. Možda privatnost nije toliko bitna ako imam radno mesto, a džabe mi privatnost ako nemam radno mesto. Imamo još neko pitanje? Koji je najbolji oblik kreiranja baza podataka? Da li je to fizički, ako pričamo sada da neke podatke mi lično prikupljamo, da ih nemamo neke aplikacije koji ih obraduju slično? U koji format trebamo da ih stavimo? Da li je to možda u Excel format, da li je to neke aplikacije u cloud? Na koji način je trebalo to? Zavisi od aplikacije, zavisi od veličine baze, zavisi od načina upotrebe baze, zavisi od nivoa bezbednosti koji ti ste zahteo, zavisi od nivoa replikacije, ali za to postoji laboratorija na inovacijnom centru elektrotehničkog fakulteta koji možda ti da odgovore na ta pitanja, razumeš, ako ti sada meni problem, nedostatak, znači neke baze podataka gde ja prikupim, je njihov je posao koliko ja shvatam da uradi neki dizajn te baze podataka koji odgovara tvojim, znači poslovnim potrebama i sagledavanju šta dolazi za neko vreme, jer ta baza ne treba da te ograniči u tom trenutku, treba da raste kako raste tvoje poslovanje. Dobro, hvala vam puno, ako nemamo više pitanja,
još jednom, možete nas pratiti putem društvenih mreža, zastupljeni smo na Facebook, Instagramu i LinkedInu, Esporeja i RS sajt i za pitanje možete se obratiti isto na info@esporeja.rs. Hvala vam.